Nakon fantastičnog prvog, kapetan Dragan organizovao je i drugi golf turnir na simulatorima. Turnir od sada nosi naziv Kraljević Tomislav i okuplja ljubitelje ovog sporta koji uvodi polako u sportski i društveni život Srbije. Moram da kažem, dobro došli na ovaj turnir. Ja sam vaš master ceremonije danas. Eto, ja da budem neki master, ovde sve golf masteri, ja sam ovaj ceremonijalni. Dakle, prvo sve da vas pozdravim i da vam kažem otprilike šta će da se dešava danas. Znači, imamo turnir. Dragan će da nam objasni gde i kako ko igra. Ja ne ulazim u te golfske vode. Ali moram da kažem da je jedan par, imali smo originalno 4 para predviđena za danas. Jedan par je, nažalost, sprečen da učestvuje. Razlozi su mnogi. Mogu da budu razno razni, ali ja imam jedan razlog ovde, na primjer, od jedne osobe koja isto tako nije mogla da dođe na turnir. I evo šta ona kaže u svom pismu. Na golf turnir rano pođem da na vreme tamo dođem, drajver nosim, sitno gazim, na rupe i bare pazim. Ali samo što sam krenula, misao me prenula i brigo me s teškom stegla da uključena mi osta pegla. Mislim, nije moguće, ali pitanje je tako reći goruće. I da se razuverim, vratim se da proverim. Peglu hladnu dotaknem, preko drajvera se spotaknem, a ruke se same maše baš za sto na kom su čaše. I nađem se licem dole, sve kosti u telu bole, pred očima zvezde trče, dok bodu komadi srče. Razočarana tako ležim i na hladnu peglu režim, jer u trenu bi mi jasno da za turnir sad je kasno. Za vas nikako nije kasno, ja vam želim puno sreće u turniru. Dakle, ovo veče ili ovo popodne je predviđeno onako malo fluidno. Ja vama želim malo manje fluidnosti, što će reći ne gađajte u vodu, u pesaku, ne znam što imate tamo, ono šipražije, žbunje i sve ostale stvari, muškatle, na primer, jeste. Čuvajte muškatle i sa srećom večeras. A Dragan će sada da objasni kako se u stvari odvija sam turnir. Eto, toliko od mene. Ja mislim da je ovo bio lep početak i jedan lep uvod. Mi danas zovemo ovaj turnir, turnir Kraljevića Tomislava. I prvi turnir koji smo u Žablju odigrali, kad smo napravili prvi golf teren u Srbiji, zvao se turnir Kraljevića Tomislava. Ja se nadam da će ovo prerasti u tradiciju i da ćemo dugo igrati ovaj turnir. Neko će možda od vas da izgubi, nećemo moći svi da dobijemo, ali jedna stvar je sigurna. Ako vi izgubite, dobit će ga jedan od vaših dobrih prijatelja. I tu moramo svi biti zadovoljni. Mi smo pioniri ovoga. I mislim da je važno da shvatimo koliko je važna naša uloga da razvijemo golf ovde. Ja sam doneo igru golfa na ove prostore, a na vama je da ga razvijete. Podigli smo ovo do nekle. Ja očekujem od svakog od vas da da svoj doprinos koliko, gde i kako može, da ovo raste, da ovo jača. Verujte, svako pomalo, postoji ta donatorska kutija ovde, setite se ponekad, to je za vas, nije za mene. I sve što uđe tu, ostaje ovde u golfu. I to je jedini način kako se mi finansiramo sad. Znači, vodite računa o tome i ovo treba da bude vaš prostor. Da se vratimo malo na turnir, mi ćemo krenuti sa dve partije simultano. Muškarci će igrati u jednom simulatoru, dame će igrati u drugom. I na kraju ćemo igrati parove. Parovi će igrati samo 9 rupa, jer je to nešto novo. I pojedinačno će se igrati 18. Imamo predivne nagrade. Nismo očekivali da imamo nagrade, ali
Evo, Hotel Fontana nam je obezbedio vikend za dve osobe u predivnom hotelu u Vrnjačkoj banji. Tamo mi smo bili par dana i mogu vam reći da je predivno. Stvarno je predivno. Imate teretane, imate bazene, imate džakuzis. Hrana je neverovatno dobra. To ne može da se opiše, to samo mora da se proba. Puno im hvala za to. I tu nagradu će dobiti pobednički par. Pošto parovi možda baš ne bi uživali da zajedno idu u hotel, a ova je džentlmenska igra, muški su se dogovorili da ustupe te vouchere s damama. Tako da jedino Ljubica mora da vodi Mihajla, nema nikog drugog. Ja sam jako ponosan da imamo danas ovaj turnir i moramo se prisetiti. Tomislav Karađorđević, ja sam ga lično poznavao decenije. Bili smo dobri prijatelji i on je za mene bio jedan deo Karađorđa. On je direktan potomak Karađorđa i iza sebe je ostavio Mihajla i Đorđa. I Ljubica nam je podarila dve predivne princeze u čijim venama teče Karađorđeva krv. Ja se osjećam strašno privilegovan i ponosan da pripadam tom narodu koji ima takvu porodicu. I pogotovo sam privilegovan i ponosan što njih smatram za svoje jako bliske prijatelje. Hvala vam puno što učestvujete u ovome. Ja očekujem da će sledeći turnir biti još bolje organizovan, mnogo, mnogo veći, da ćemo imati mnogo veće nagrade. Pojedinečne nagrade, samo da ih pomenem, prvo mesto dobit će laserski daljinomer, to je jedna skupa sprava i vrlo, vrlo važna za golfere koji počnu da igraju na terenu i počnu da igraju ozbiljno. Znači, taj laser. Zatim, Steve Plata još nije, on treba sad da stigne. Sad je stigao. Steve! Kako imaš? Steve Plater, ako ga ne poznajete, većina vas ga već upoznala, ali to je moj prijatelj od mnogo, mnogo godina, još moj ratni drug. I, mnogo godina? I zatvorski drug. I zatvorski drug isto. Jer stvarno, ja nikad neću da zaboravim da on putuje pola sveta da bi proveo sa mnom sat vremena dok sam bio u zarobljeništvu i puno mu hvala za to. Ne samo to, nego malo ljudi zna, a da je upravo kroz veliku pomoć Steve-a taj prvi golf teren u Žabnju sagrađen. Kroz veliku pomoć Steve-a prvi računarski centar koji je fondacija postavila je postavljen i napravljen. I mislim da je kompjuterizacija Srbije bukvalno krenula od tog javnog računarskog centra. Danas naša IT industrija je prilično moćna industrija i ja sam jako ponosan i znam. I znam da smo Steve i da sam ja bio jedan mali deo tog početka, to nam je dovoljno. Isto tako, ove simulatore koje vidite ovde bez Steve-a nikad ne bi bilo ovde. Ne bi mi to uspeli niti da organizujemo, niti da kupimo, niti da se izborimo sa problemima. Tako da, Steve-u puno, puno hvala. A to nije sve. Steve je došao na ideju da napravimo opet istoriju danas. A istorija je da ćemo danas, prvi put će neko od vas da zaradi novac na golfu. Prvi put. I ja se nadam da će to biti tradicija. Steve je donirao $100 ovde. Ko će neko da ponese? Ja se nadam da će sledeće godine da nagrade budu mnogo veće, ali početak, to je početak. Sada podelit ćemo se u dva tabora. Dame će da idu na ovu stranu, muški će da idu ovde. Pazite na svoje imena. Ovde ćete naći formular. Upisat ćete svoje imena i pažljivo ćete nakon svake završene rupe
manualno da upišete broj udaraca. To je jako važno. I ovo je važan dokument, jer ako se bilo šta dogodi sa elektronikom, mi možemo da nastavimo da igramo, da ne počnemo od početka, ali da ne upropastimo igru. Znači, važno je da imamo ovo. Ja ću biti maršal ovog turnira. Ako nismo obezbedili sva pravila, poštovat ćete ona pravila koja budem doneo u trenutku. Tako da, standardni, idemo na one putt rule, što znači da je potrebno da bacite lopticu u green, i ako je ne ubacite u rupu odmah, računat će se samo još jedan zamah. To je otprilike to, ja vam želim puno sreće, uživajte, ovo treba da bude jedno lepo veće i siguran sam kako je počelo, da će se tako i završiti. Hvala vam puno. Na turniru su se nadmetali iskusni golferi za koje golf nije samo sport, već način života, ali i oni manje iskusni koji su čari golfa otkrili tek pre nekoliko meseci. Kažite mi, da li ste prvi put na ovom turniru? A nisam, ovom je drugi put. Prošli put, kakav je bio rezultat? Pa bio sam drugi prošli put, vidjet ćemo, ali će možda biti malo bolje ovaj put, nadam se, ali samo da je dobar provod. Zato smo i došli. Koliko dugo se baviš golfom i koliko dugo igraš? Pa prvi put sam krenuo sa kapetanom Draganom pre, ajde da kažem, nekih možda 6-7 meseci. U proseku možda jedno dva put nedeljno sa kod njega je dolazio, tako da, ajde da kažemo, 7 meseci aktivno po dva put nedeljno. I sviđa ti se? Jako, da. Jesi ti iz Zrenjanina ili... Jesam, rođen sam u Zrenjaninu, živio sam većinu života u Torontu, u Kanadi, gde ima jako puno golf terena i da mi je neko rekao da će prvi put igrati golf u Srbiji, ne bi verovao, tako da desi se. Šta misliš o ovom turniru i uopšte o golfu? Golf u Srbiji? Pa, mislim da je jako dobra ideja. Sport je, kako kažu, sa zapada. Mi smo ovde u Srbiji navikli da rešavamo, da kažemo, poslovne pitanja i stvari u kafani. Što na zapadu se dešava na golf terenu, što je kapetan sam hteo da prikaže ljudima u Srbiji. I mislim da se razvija dosta dobro. Koliko sam razumeo, i klub Crvena zvezda je sad uključen u sve ovo, tako da ja mislim da će samo ići ka boljem. Šta očekuješ od današnjeg dana? Pobedu, naravno. Ja sam Dušan Vuletin, dolazim iz Rejna. Evo, ovde sam 10 godina u Beogradu. Prvi put sam počeo pre pola godine da igram golf kod kapetana Dragana, učestvovao na jednom turniru. Na prošlom turniru osvojio, ne znam kakvom srećom, prvo mesto. Sad sam eto došao opet da probam. Čestitamo ti, šta očekuješ od današnjeg dana? Pa ništa, duže im da si igram, pa kako bude, bude. Kakav je golf sport za tebe i šta on znači? Pa za mene to je iskreno stil života, izduvni ventil. Do pre pola godine u stvari nisam ni bio svestan koliko je to lepo. Jeste da možda ne izgleda da ima mnogo aktivnosti, ali stvarno opusti prvo um, posle i telo, tako da generalno stvarno mogu bi da se prebacim za života na golf. Da li igraš i na otvorenom? Ne, stvarno iskreno sad zbog privatnog života posla ne stižem, ali koliko mogu, evo, trudim se trenutno novim simulatorima, pa se nadamo će na proleće, leto i na otvorenom. Šta bi preporučio nekome ko bi možda želeo da proba? Pa da proba, znači sigurno da dođe, neće se pokajati, stvarno je nešto fantastično, tako da nek dolazi pod hitno. Ne iziskuje puno novaca? Ne, stvarno nije. Napravljena je jedna stvarno fantastična priča gde svako može da dođe, potrebno je samo vreme, ovde je sve besplatno, eto vidite i sami da ceo turnir se bazira na tome da smo svi kao kod svoje kuće, da možemo se poslužimo bilo čime, pomognemo jednom drugom, a poenta svega je se družimo, uz naravno eto golf kao aktivnost. Zovem se Teodora Kovačević, imam 12 godina i dolazim iz Beograda. Koliko dugo se baviš golfom? Pa 7 meseci otprilike. I šta bi ti rekla, preporučila svojim vršnjacima, kako bi opisala osjećaj kad igraš golf? Pa osjećaj je jako dobar. Za sport treba mnogo živaca, zato što nije dozvoljeno nerviranje i ako se nerviraš, ne vredi igrati. Bolje da prestanete i da krenete neki sledeći put. Šta je tebe privuklo da počneš da se baviš igranjem golfa? Privuklo me zvuk
loptice i izgled celog sporta. Jako mi se svidao. Brzina. Brzina, da. Kaži mi, da li si prvi put ovde ili si već učestvovala na turniru? Na prethodnom, koji je bio ujedno i prvi turnir, ja sam učestvovala takođe, da. Šta očekuješ od današnjeg dana? Pa očekujem dobru igru, jako dobro. Prelepo je i organizacija i ljudi su se divno družili, bilo puno i smeha i naravno razočarenja, pogotovo u mom slučaju, ja sam početnik pa imam neka velika očekivanja od sebe, ali golf je vrlo kompleksna igra i čini mi se da najviše zapravo stanje uma utiče na to kako ćemo igrati. Tehnika se nauči, ali to, taj neki pritisak koji stvaramo sebi u uslovima takmičenja prosto čini da malo drugačije igramo. Tako da je bilo fascinantno i meni jedno divno iskustvo da eto, i oprobam se u tome. Da li biste preporučili da se drugi priključe tome i koliko je u stvari to zanimljiva igra? Da, ono što je meni možda najjači utisak je koncentracija koja je potrebna da bi se igralo, jer mnogo elemenata ima koji moraju da se uklope da bi jedan zamah bio dobar od početka do kraja. I čini mi se to vežbanje koncentracije u današnjem brzom svetu i brzom protoku informacija koje pristižu sa svih strana, da je bilo kakva aktivnost koja može da nam pomogne da se fokusiramo, da ne razmišljamo ni o čemu drugom, da je dobra kako za decu, tako i za nas odrasle, tako da eto, moja topla preporuka. Da li sa suprugom u paru često vežbate? Ne, da budem iskreno, ne zato što ne želim, nego prosto vreme mi ne dozvoljava. Nažalost, nemam baš mnogo vremena za golf, ali zaista uživam u tome. Moj suprug je veliki ljubitelj golfa i on svim srcem zdušno navija da se ja zaljubim u golf, tako da verujem da bi mu to puno značilo. Ali eto, možda kad deca budu malo starije, onda ću imati više vremena da mu se posvetim. On, pretpostavljam, to duže vremena igra od vas. Je li sad ovo drugi turnir na kome učestvujete? Da, meni je ovo prvi, Mihajlo je drugi, on igra još od kad je bio mali dečak, ali verujem da ovaj turnir sad za njega ima posebno značenje, pošto nosi ime njegovog pokojnog oca, Kraljevića Tomislava, tako da postoji eto i ta emotivna komponenta, tu i moja svekrva, kneginja Linda, tako da, eto, simbolično i u tom smislu. Ja samo kupim predje za zadnje. Bravo! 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 Imamo pauzu, ovo je prvi put da imamo golf turnir sa pauzom. Ali ovako, stvari idu polako, ali imamo još jedan razlog za ovu malu pauzicu. Imamo ovde nekoga večeras ko slavi rođendan, a nije Marko. Evo ovde imamo nekoga ko slavi rođendan. Mi sada upravo čekamo samo da vidimo. Evo, ja čujem da se ovaj nešto priprema i da stiže. Dakle, dok stigne to nešto rođendansko, ja mogu još malo mojih autorskih radova da podelim sa vama, pa zašto da ne? Ovo je prilika i za mene kao što i za vas. A evo jedna golferska elegija, takozvana. U poslednje vreme sanjam u koloru, al poneki san se pretvori u moru. Pa me tako štrecne dok popodne dremam, san kako još uvek ja hendikep nemam. Pritisak mi skoči, oči za crvene, a golferska krv uzavri kroz vene, jer u noćnoj mori sve se ispreplete, u vodu i pesak samo lopte lete. Al hendikep imam, setim se na javi, i led oko srca znatno se otkravi, pa s novim elanom krenem do golf sima da proverim da li na listi za turnir me ima. Vidim, na listi sam, znači šanse ima svoju virtuoznost da pokažem svima i osvojim prvo mesto, a time dva dana u Vrnjačkoj banji, hotelu Fontana. Treniraću duplo više, obećavam samom sebi na turniru da zasijam, da propustim baš i nebi. Ja. Ali izgleda do pobede da je stalo i drugima što po simu uveliko već fijuču štapovima. Začuje se i moj driver. I nekako od tog trena ja jedino vidim platno i polja zelena. Kako do rupe da dođem sa udarcem koji manje, to je ono kako golfer pokazuje svoje znanje. Al moje znanje malo škripi. Lopte jedna drugu stižu, a udarci razno razni, brojke mi visoke nižu.
nema ništa od pobede, shvatim već i to polako i nadam se, pehar barem, da dobit će noćas svako. Duboko vam se zahvaljujem na ovome. Sad ćemo da vidimo kako nam idu kuhinske pripreme. Pripreme idu otprilike kao i ovaj turnir, onako je dosta usporeno. Ajde, otvori to uradi, ja možemo da podelimo. Možemo oni specijalni pehar da podelimo. Možemo jedan specijalni pehar da dodelimo, ali taj pehar ne dodeljujem ja, to dodeljuje gospodin master ovo, okay. Golf sima. Dame su upravo završile svoj i moramo da ispratimo Ljubicu. Hvala ti Ljubica puno što si bila sa nama. Ima jedan pehar koji bi trebali da damo, ali nije za Ljubicu. Koliko odmah? Ja mislim da je Milica zaslužila ovaj jedan pehar. Ona nam donosi, nosi nam najmlađe golfera koji će za jedno dva meseca da ugleda svet. I otkrila je jedan talent u svom suprugu Marku. Uspela je da ga obrlati, da se uda za njega. I za to zaslužuje jedan pehar. Dođi da ti ljubim. Pehar, hvala. Što sam obrlati? Pa nego! Baš mi je lep. Nisam ni igrala. Thank you. Igrala si s njim tamo, očigledno, ajmo. To mi je bilo važno. Ok, momci, sada ćemo da nastavimo u ovom simulatoru u parovima. Vi možete da simultalno odigrate, dočekate red, odradite svoji udarac i vratite ovde. Tako da ćemo krenuti u parovima. Mihajlo i Ljubica su otkazali ovaj, tako da imate šansu više. Da imate jednu šansu lakše da dobijete. Hvala vam puno. A evo i stiže nešto iz kuhinje, ja mislim. Gde je torta? Torta je ovde. A evo je. Torta je ovde, da. Jeste svi, sviđa mi torta. Ja mogu da ostanem do sutra sad. Sad. Prvo mesto na turniru osvojila je Petra Popović, drugo Stevan Kalaba, a treće njegovo kraljevsko visočanstvo Mihajlo Karađorđević. U konkurenciji parova najbolji su bili Teodora Kovačević i Marko Rađenović.